polako je okreće. Evo, opet malo male. To je to, to je sve. Sektor. Aha. Ты знаешь русский? Или мало? Само псовки? Я не понимаю. Gdje si naučio? Pa malo par riječi. Dok sam radio tu u KGB-u. Tu malo kad turisti dođu i to. Pa isto koji hrvatski i srpski je malo razlike. Ali Rusi ne razumiju hrvatski, a Ukrajinci dobro razumiju hrvatski. Onda razlika je. Ali da, ruski i ukrajinski to je isti jezik. Je li isti jezik? Nije isti, kažem te. Nije isti. Ako Rusi dolaze, to ne hrvatski ne razumije. A Ukrajinci dobro razumije. Ukrajinski slični, da. Sa hrvatskim. Da, što možda? No ladno, može, mi pala se. Ne možeš se da? Idemo prema nama, idemo prema nama. Ne možemo proći.
zapadnja, da. Dobra. Hop. U redu. 2,5. Ставимо далі. Отак. То йде так. Отак. Thank you.